Sa nama večeras i Ljubomir Krna Cvetanović, može i Cvetanović Krna, može i Krna Cvetanović. Dobroveče Ljubomire i dobrodošao na šesti festival Lira 2016. Hvala i vama na pozivu, takođe vama dobroveče. Je li ovo vaše prvo pojavljivanje na festivalu? Bio sam na nekim festivalima, ali ne... Na Liri. Ne, na Liri sam prvi put. Prvi put. Dakle, debitant. Pevate pesmu Ljubo Kešelj, je li tako, ako nisam pogrešio? Ljubo Kešelj je kompozitor, aranžman je pisao i gospođa Đanković je napisala tekst. A, vi ste izvođač, naravno. Kažite mi, šta očekujete od svoje pesme večeras? Za mene je već veliki uspeh da učestvujem na takvom nešto, na ovakvom velikom festivalu, a pravo da vam kažem, ne očekujem nešto veliko, ali oduševljeno. Ali prvu nagradu, što da ne, jel? Pa ne bi bilo loše, od toga ne beži niko. Naravno, šalim se. Ima li čega novog kod vas? Ima li nekog noviteta, novog diska, novih pesama, osim ove, naravno, festivalske? Ja sam u januaru izdao jedan disk sa 8 pesama i pripremi je novi. Sad, ovih dana sam baš sakupio nekoliko tekstova i krećemo. Možemo li da znamo ko su saradnici, ko je radio na albumu? Ja sam do sad mahom sve tekstove i kompozicije sam radio. Imam 7 albuma sve skupa. Sad se nadam da ću da uradim nešto sa Ljubom Kešeljem i vidjet ćemo koje kompozitore ću da odaberem još, ali tekstove su, nisu toliko poznata lica koje su pisali, ali meni su tekstovi su super. Dobro, dakle, jedna proverena ekipa, što garantuje jedan dobar materijal, tako? Tako je. Hvala puno, pa se mi vidimo posle festivala, kao što volim da kažem, i da sumiramo rezultate, pa da vidimo gde smo. Hvala puno.